Volley. Tražili smo u ime protesta jedan od 5 miliona 5 minuta u dnevniku za RTS za gostovanje predstavnika protesta. Zahtevali smo da je svakoj informativnoj emisiji se omogući iz poziciji da iznese svoje stavove. RTS na zahteve nije odgovorio. Mi smo obećali odgovor i svoje obećanje ispunjavamo. Zato 5 minuta buke počinje.